Dobar dan, gospodine Miletiću, dobrodošli u Kaži prst. Hajde najprije da vidimo kakva je bezbjednostna procena, jer se to stalno vezuje za održavanje Prajda. Dakle, da li vi imate iz MUP-a tu procenu koja garantuje da će Prajd biti održan u nedelju? Mi kao organizatori nemamo nijedne godine procenu konkretno od MUP-a, međutim ja na osnovu svih pokazatelja i razgovora s kojim imamo sa MUP-om svaki dan ne očekujem da će ta procena biti drugačija u odnosu na prethodne godine, budući da se ništa drastično nije promenilo. Prema tome ja očekujem da će ta procena poslednja koja se radi sutra biti pozitivna i da će Pride biti održan na najnormalniji način koji prethodne dve godine. A jeste u kontaktu sa predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova? Da li su vam uopšte govorili šta su te njihove sumnje zbog kojih toliko se do poslednjeg trenutka čeka da se čuje može li biti Pride? Mi smo razgovarali i sa ministrom unutrašnjih poslova, gospodinom Stefanovićem, i sa celim vrhom MUP-a i naravno da pored toga imamo operativno sa ljudima koji će biti na terenu sa nama tog dana koji se bave obezbeđenjem učesnika skupa, imamo svakodnevne kontakte, tu je jako mnogo detalja. Međutim, takve stvari koje su, da kažem, nekako generalne i strateške, mi sa njima ne razgovaramo u tom smislu, niti, i to je neki njihov posao i to je potpuno jasno. Ono o čemu mi razgovaramo s njima, to su detalji oko same šetnje, oko toga kako će neke stvari biti regulisane i to je neki deo razgovora sa njima, tako da mi ne znamo zbog čega se to radi u poslednjem trenutku. A kad kažete detalje oko same šetnje, ali vi možete sada da iznesete te detalje koji se, na primjer, odnose na trasu, na dužinu trajanja te šetnje, da, ti za razliku od nekih godina kada je Pride bio zabranjen, pa smo čekali do poslednjeg trenutka, mi sada imamo potpuno saopšteno već unapred šta će se dešavati. Sama šetnja počinje u 12 časova na Trgu Slavija, idemo Kralja Milana, Kolačevom i završava se sve na Trgu Republike jednim, da kažemo, programom, muzičkim programom koji će trajati nekih sat vremena. Ulazni punktovi su također poznati, moguće da neko dođe iz pravca Pravnog fakulteta, dakle od Pravnog fakulteta, Prizren ulica, zatim Generalštab, dakle to je treći punkt i četvrti je iz Mekenzije ulice ka Slaviji. Dakle, to su četiri ulazna punkta kojima građani mogu da se pridruže Prajdu. Znači, gledano po trasi, vi ste od prošle godine do ove napredovali za toliko, od Skupštine grada do Trga Republike. Pa nije to neki veliki napredak u dužini, je to malo duža trasa, ali čini mi se da je to malo bolje zato što se nigde ne skreće i tehničko, logistički jeste bolje i čini mi se da će ljudima biti mnogo lepše, budući će ta trasa opet imati neku simboliku, a s druge strane bit će lakše da se cela kolona kreće. Dobro, i sad kad govorimo o svemu tome, vi sad kažete da se lakše prati, da se lakše kontroliše. Koliko je realno, gospodine Miletiću, i za ovih godinu dana poboljšana atmosfera u kojoj se i 2016. održava Pride? Pa atmosfera se ne poboljšava pretjerano za godinu dana, ali ukoliko se to dešava stalno svakog septembra, kao što mi imamo više godine, bilo je zabrane i svega, ipak mi se o Prideu govorimo evo i ovde kod vas nekih 7 godina. To traje dugo. Za 7 godina se neke stvari poboljšavaju i već ove godine imamo neke dve značajne najave, dakle, koje govore da je ipak nešto rezultiralo. Jedna je najava o donošenju, dakle, protiv homofobije u samoj Skupštini Srbije. Druga je jedna zakon o zlostavljanju protiv zlostavljanja u školama, dakle koji će rešiti problem vršnjačkog nasilja protiv kog smo zaista svi. I treće je rešavanje pravnih posledica promene pola. Dakle, kada neko promeni u Srbiji pol, država mu to plati, ali opet ne može da sve, znači da jedan pravno uređen način završi taj postupak pravne promene. Dakle, i to, tu imamo obećanja i već u toku pripremnog Prajda su se ove stvari pomerile s mrtve tačke, dakle imamo već početak rada na ovim rešenjima. A su to obećanja koja drže vodu samo u atmosferi Pride, pa mi od ponedelja već se time uopšte nećemo baviti. Čini mi se da ove godine nisu samo obećanja, upravo ovo što sam rekao je da su već počeo rad na ovim predlozima i to je ono što ovu godinu razlikuje od nekih ranijih godina. Ranijih godina moram da priznam da zaista jeste bilo tako, da su to bila samo obećanja i ništa se do naredne godine nije menjalo. A da li postoje bilo kakve specifičnosti ovog Prajda 2016. godine? Da. To vas pitam, prema tome, kakav je nivo solidarnosti, podrške i razumevanja onoga šta predstavlja Parada ponosa? Ali bih vas molila kad o tome govorite da ne imate u vidu samo vaše razgovore sa državnim organima i naklonost vlade da se to održi, nego i reakcije na društvenim mrežama i okolnosti u kojima se zaista cela zemlja odnosi prema onome što će biti ta šetnja u nedelju.
Pa mislim da su, kao i za mnoge druge stvari koje se tiču ljudskih prava, u Srbiji su promene veoma spore, te promene postoje, ali one veoma su limitirane. Primer je, najbolji koji uvijek uzimamo kao neki reper, ranije smo imali 72% građana Srbije koji veruju da je homoseksualnost bolest, sad je taj broj negde od 62 do 64%, zavisnosti ko je radio istraživanja. Dakle, polako se stvari pomeraju, čak i ono što je najveći tabu, a to su brakovi, dakle, zajednica života dve osobe istog pola, ljudi se i u tom smislu pomeraju. Iako ljudi nisu, na primjer, danas za brakove, ako ih pitate da li se za to da dve osobe istog pola mogu naslediti jedan drugu ili posjetiti u bolnici, već imamo nekih 50% građana Srbije koji nemaju ništa protiv toga. Dakle, stvari se polako menjaju. Što se tiče društvenih mreža, neke diskusije u medijima, ja mislim da je to dobro. Mislim da je dobro, sve dok nema govora mržnje, poziva na nasilje, poziva na negiranje ljudskih prava, mislim da je potpuno u redu da ljudi, neki ljudi smatraju da Pride nije potrebno, neki vide u tome jako važnu stvar za Srbiju, dakle, postoje čak i dva ekstrema. Voditi debatu u tome na jedan pristojan i način, prihvatljiv način je potpuno u redu i ja kao organizator nemam ništa protiv da pročitam neke komentare koje mi se možda i ne sviđaju, ali smatram da je to dobro za ovo društvo. Promene ne mogu se dese između dva Prajda za jednu godinu, ali ukoliko je to neki kontinuitet, ja vidim da zaista to ima smisla u Srbiji. I verujete da će to imati smisla i sledeće godine ako pomak bude i procentualno, a i metarski onoliki koliki je između od 2015. Pa nekako ne verujem da će Srbija drugačije da se razvija nego neke druge države regiona, znači Slovenija, Hrvatska koje su nam nekako najbliže ili neke države istočne Evrope. Dakle, tu možemo da gledamo naš primjer. Ja ne verujem da će to biti drugačija stvar. Pride zbog toga jeste prvi korak. Tu se doprinosi vidljivosti LGBT zajednice i nekih drugih manjinskih zajednica. Mislim da je to važno kao prvi korak, a sve dalje će doći postepeno. Nažalost, ja verujem da će biti otpor kada neke druge stvari budemo pokrenuli, bit će tu mnogo više otpora nego što je bilo za sam Pride. Mislim da je pitanje Pride-a sada na neki način rešeno. To je jedna manifestacija koja se dešava u Beogradu jednom godišnje i mislim da to više nije neki toliki tabu kao ranije. Ali neke druge stvari koje će doći na red, mislim da tu neće biti baš tako jednostavno. O tom potom. Hvala vam što ste govorili o Kažiprstu.